priča je prilično nerealna i prilično neozbiljna, zato što smo radili dosta ovakvu komediju. Ali dobro, mislim, u suštini sve što smo radili na sceni i sve što deluje da je ozbiljno ili da nije ozbiljno, to je zato što ovaj, sve to je u svrhu i funkciju komedije. Tako da, ovaj, tako je, da, nije ovo samo puka komedija, ovo je komedija koja kotrlja kamenje. Tako je, ali u suštini ozbiljno je u onom smislu da stvarno tri outsidera koja su ostala bez posla moraju da se okrenu kriminalu da bi preživeli. Da. Prosto samo u startu. Mislim, ne moraju, ali oni su to smislili. Kao, tako, to im je najlakše. Da. Tako da, prosto mi smo htjeli kroz eto komičan taj prikaz da pokažemo tužu tih sudbinu te trojice ljudi koji eto pokušavaju, što kažu da idu kruhom ljudi za trbuhom. Dvojice ljudi i Đoleta. Koja predstava dva i po muškarca. Dva i po muškarca, da. Tako je trebalo se zove, ali smo je preinačili. Ali dobro, nam je prvo drago što ste nas pozvali na vaš divni festival, drugo što smo mi, eto, ovaj, uspjeli da vas nasmejemo, da vam se dopadne predstava, tako da nama je drago, mi uživamo da igramo u predstavu. Prosto, znate, kad su manje forme, kad su tu ljudi sa kojima, koji su vam dragi, s kojima lako igrate, prosto nijedan posao nije težak. Tako i da... treba voditi sa sobom jednog Đoleta, po, uvek, tako uvek. Uvek, uvek. Tu okupite neke ljude i Đoleta. Zbog obožavateljke. Tako je, tako je, on nam je najbolji, ovo je naš brat. Ovaj, ali da, tako da eto, hvala vam što ste nas pozvali, drago mi je da nam se svidjela naša predstava. Polubrat. Ova predstava, kao što je Uroš napomenuo, počeo tu temu lekovita, jednostavno lečimo publiku smehom, a i nas, i sami sebe, međusobno, tako da odgovara mi ovo, majke, tako možda neka trajna. Celu predstavu radi ovo. Ovaj, pa da, zbog ovih šiški, ovih plavih. Tako da, sve u svemu je, baš mi je drago što smo se prosto pronašli, prosto smo se tako uvezali i hvala Bati Karadžiću što nas je pozvao i Slavenko Saletović koji je reizrežirao ako lepo predstavu i tako da idemo ka vrhu. Tako, ali pritom ovo zna da bude nekad i mač sa dve oštrice, zavisi od improvizacije, od nadahnuća, od ovaj trenutka, tako da neka znamo da budemo malo više opušteni, pošto smo privatno se znamo, pa ali dobro, neko smo sad naučili kroz igranje da zategnemo stvari, ako krene negdje da popušta, da se skupimo i da onda gruvamo još jače. Slušamo se, da, prosto. Da, to je neke stvari profesionalaca koje mi gajemo. Da, Đorđe ima ovaj moment kad treba se smije na sve. Ja vezem pertle. Ja vezem pertle. To niko ne vidi. Ispadne. Jeste. Ja dugo nisam bio u Pirotu i stvarno meni je bilo žao što nismo došli bar ranije kad je dan da prošetamo malo, da vidimo tu, da obiđemo. A to ti isto samo... Ali samo kao same po danu. Ali u suštini, pa dobro, pored tih viceva uvek dobra gurmanska hrana. Tako da moji su preci, što kao zove južni kraj, tako da ja sigurno vučem tu negde korene neke. Čim sam ja došao ovdje, ja tražim mesaru da vidim neke specijalne. Ja sam zato došao pre njih i ovaj video sam. Zna čovjek, zna. Koji recept si pravio? Ne, pivim u nekoj emisiji. Meso, ovo ono. A šta si radio? Pesto? Ne, a to je drugo, to je prvi put sam pravio. Taj pesto što je pravio stvari od mene skinuo. A to je jesno, istina, da. To je ovaj, Petar mi otkrio te čari, pesti Genoveze, sosa. Pesto Genoveze. Da. Ali ovaj, da, spremao sam taj pirinač i mislim hvala ako vam se svidjelo, ja kuvam ovaj, pokušavam da što više, ovo kad ima vremena da kuvam lakše nego da to brza hrana da se kupuje, ali kad nema vremena šta da radim, uvek je tu, dobar dan, donesite! Donesi kom, evo reklama. I to je to, u suštini volim da kuvam, ali sudovi me malo zezaju, ali dobro, ne volim baš da perem sudove, a šta da se radi tako. Ne ispričano, molim te, kako čistiš kubatilo? Evo, ako kubatilo čistim soda bikarbona. Odakle krećeš, molim te? Uvek, od od plafona. E, to je njegovo zato što je njegova to boljka. Uzimam malo kubatilo. Čole naručuje pivo ovako, dođe lupi na šank. Četiri piva! Mi smo ovaj oduševljeni, stvarno. Ovaj, sala nikad nije bila punija i nikad nismo imali ovako lepše i toplije ovako pozdrave iz publike. Jeste, jeste. Hvala. Ali zaista. Hvala. Ako ste vi uživali i mi smo još duplo... Sad šalu na stranu, mimo Đoleta, najozbiljnije kažemo. Fantastično, zaista. Da, stvarno jeste. Hvala vam. Puna sala je bila i to nama jako znači. I stvarno bilo bi nam ovako mnogo drago, sad smo razgovarali u stočionici, da zaživi festival. I da jednostavno ono, već počnemo da dolazimo tradicionalno u ovaj period.